Treći poreski kvartal za 2024. godinu završio se 15. avgusta. Tada je istekao rok za plaćanje treće rate poreza na imovinu. Uglavnom smo imali dobar odziv građana za plaćanje poreza na imovinu. Uglavnom su svi regulisali svoje poreske obaveze za taj treći kvartal, znači ostao nam je još jedan kvartal koji dospeva 15.11. Evo, i ovom prilikom pozivamo sve građane da do 15.11. znači izmire svoje poreske obaveze onog zadnjeg četvrtog kvartala koji je dospeo po rešenju, da bi izbegli plaćanje zakonske zatezne kamate. Zakonska zatezna kamata mnogo je više od redovne. Njen iznos zavisi od različitih faktora. Postoji tu neki pregled koji se primenjuje za svaki mesec, tako da to u zavisnosti od meseca i iznosa ide i ta zatezna kamata. Svi koji su dobili rešenja o boravišnoj taksi, znači plaćaju boravišnu taksu, odnosno dospeva obaveza 5 dana po isteku tromesečja. Znači, za prvo tromesečje je 5. april, za drugo tromesečje je 5. juli, za treće tromesečje će sada biti 5. oktobar i sledeći je onaj četvrti kvartal, to je 5. januar. U lokalnoj poreskoj administraciji kažu da je većina poreskih obveznika bila odgovorna i platila prve 3 rate poreza na imovinu u predviđenom roku. Obveznicima koji nisu izmirili dugovanja prvo stižu opomene. I naši građani mogu da nam se jave i svakako je dobro da odmah posle opomene se jave, jer ukoliko se niko ne javi posle opomene, znači sledeća rešenja koja se šalju su rešenja o prinudnoj naplati ili eventualno upis hipoteke. Kako bismo izbegli te dalje radnje, znači nije loše javiti se odmah. Sledeća rata poreza dospeva 15. novembra kada se završava četvrti kvartal.